proizvođači jabuka ove godine imali su dosta izazova. Svašta ih je stavljalo na proizvodne muke, a onda kada su trebali da prodaju ono za što su se vredno krvavo borili, nastao je muk. Tržišni muk koji bi mogao još više da ih košta od svega kroz što su prošli. I kad god je u pitanju proizvodnja ove voćke, mi se ni malo slučajno setimo jedne plantaže u Arilju. One koja nas je uvek oduševljavala i bila primer dobre prakse. Zato smo ponovo spakovali opremu i krenuli do starog prijatelja i sagovornika, iskusnog gospodina Radula Novakovića. I već na prvi pogled bilo nam je jasno da ovde ne vlada dobro raspoloženje. Šta se desilo, upitali smo našeg dragog domaćina. A proleće je bilo mnogo kišovito i to je donijelo, poskupilo je. Poskupilo je, zašta je mnogo zahtevala i sad je, cene su skočile, hemije. I sad to sa ovom cenom jabuke teško da može da se uklopi i da se nema ostatka. Jednostavno nema ostatka, nema zarade. Gospodin Radul i pored svih izazova godišnje uspe da proizvede od 50 do 60 tona jabuke po hektaru. Međutim, ni takav rezultat ne donosi osmeh na lice. Sa 50-60 tona mi ne možemo da zaradimo ništa. Ništa, jer ne može da se plasira roba. Ne znam kako ljudi koji rade u Čačku, Topoli, Vinči, Gruži, da li su oni zadovoljni, nemam informacije, ali ovde od Požege do Ivanjice više jabuke teško da bude na ovu cenu i ne možemo to izdržati. Nekada se tačno znalo kakva jabuka ima šansu za bolji plasman. Svako tržište imalo je svoje favorite. Sada čini se više nema pravila. Kriterijumi sada su takvi za jabuku da je to prosto nemoguće proizvesti. Šta se traži, možda stoji neke ucene od trgovaca, sad ne znam. Da li je žuta, da li je crvena, da li je... Uglavnom, šta god proizvedemo, nemamo cenu, osim onoga, ima cenu kožara jabuka i autohtone sorte kojih nema. To se traži i to ima cenu preko 200 dinara. Iako su proizvođači očigledno nezadovoljni trenutnim stanjem, domaći potrošači ne bi pomislili da je tako, jer ono što vide u marketima navodi ih na druge zaključke. Na tržištu cena jabuke u marketu, na pijacu, cena jabuke ima cenu. Mislim, potrošač je plaća solidno i žalosno je što ne možemo da ovu našu jabuku negde prodamo da narod jede jeftinije nego što je. Da li je moguće da košta toliko od proizvođača do tezge, do prodavnice, da košta 2-3 puta više? Nekad je bilo 1/3 trgovcu dati, a sad je 3 puta cenu koliko proizvođač uzme, 3 puta uzme trgovac i plasira je proizvođač. Zbog čega je to? Neobjašnjive stvari se dešavaju. Baš zbog svega toga upitali smo našeg domaćina. Mogu li ovdašnji voćari da se udruže i da sami pronađu bolje tržište? Bilo je pokušaja da se udruži, međutim, mnogo malo ljudi ostaje u arijskim selima. I nema ko više ni da se udružuje i da radi takve stvari i prema tome tu je teško to izvesti. Mladih ljudi što ima voćara, oni ne mogu da opstanu i već se zapošljavaju neke firme gde moraju da uzmu neki dinar. Sada vidjet ćemo šta će biti i u ostalom. Arilje kao sela oko Arilja nije to naklonjeno voću modernoj proizvodnji jabuke, to su parcele male i opstaće verovatno malina, bez obzira na krizu koju trenutno ima, ali opstaće, jer to je sirotinska biljka gde može
seljak jedan da dopuni nešto ako ima, ako su to pravi domaćini, pravi seljaci koji imaju i štalu i kravu i sve kao što je bivalo, sa malinom mogu to da dopune. A vidite, sa mnom razgovarate koji sam prešao 60 godina. Žalostno je što ne razgovarate sa nekim mlađim ljudima koji će tek ovo da podižu. Međutim, takih nema. A jednom kad se ugasi plantaža, treba sigurno 5-6 godina se digne nova. I to je problematično, ja više je ne mogu dizati. Šta je bilo? Bilo je. Da li će biti bolje još godinu, dvije, pet, vidjet ćemo, ali mlađi ljudi u ovom kraju neće se odlučivati lako da dižu voćnjake sa ovom cenom jabuke i to će biti možda u arijskom kraju zaboravljene plantaže i kao što je i krompir bivao, pa je stao. E sad on je jednogodišnja biljka pa može da se obnovi, ali jabuka ne može. E sad vidjet ćemo, nek budemo živi i zdravi pa ćemo raditi nešto. Upravo tako. Zato našem dragom sagovorniku želimo puno zdravlja u godinama koje dolaze i da još dugo ostane ovako uporan i da se puno elana radi. Sve ovo će se, sigurni smo, kad tad isplatiti. Najbitnije je da ima ko da vidi kako njegova plantaža izgleda i da je sve moguće. A naredni susret sa gospodinom Radulom zakazujemo u neko srećnije vreme. Dva puta za redom smo imali samo loše vesti, te je red da se tom trendu stane na put.